Yeah.
I'm
Thank you.
Ne vežeš, da sem balatan, jer ja nijem vikas na njemu, nijem vikas na njemu. To je zvara. Da, sredo sam da... Tu piše meni vikas, ja ne piše dok imam vikas na vikas u vodu. Samo drugi kuš. Moj vikas je samo na fire. Njema je vikas na vodu. Na njega je to
Tih 11, 20 plus tih 11, znači to je taman. Sad još Zobat prije.